I dobar vama dan. Ne čekaj! Ali snimam te! Ali, ljudi moji, danas izvedemo ja, Bratolomiju, a moja sestra će me snimati sa me. Gdje ti što ti je? Ne, ti što radi? Što radi, be? Kaj ti ljudi, da li ste se premi sada? Ali ljudi moji, to je bilo Bratolomija sveta i ćao.